Cambierei idea. Dobro. Ne treba nam sve standardno dobar dan i to. Dobro. Nalazimo se u Mošarinu, gde je u toku prvi deo letnje škole zemljane arhitekture pod nazivom Trening trenera, gde imamo 4 Francuza i 1 Brazilca u gostima. Oni su došli da nam pomognu da uradimo diagnostiku ove stare kuće i da vidimo u kojim etapama će se odvijati njena rekonstrukcija.